Zove ga, zove ga. Zove tatu. Prekin. Zove ga. Kada moj šta radi ovaj? Znaš što on pauzira kao, znaš? Pa pusti čovjeka da odgovori. Pa da. Tata! Šta kaže? Kaže, ovo je otvorilo neke 064 okreće. Ti si majstor! Zove te aj srećo, zove ga. Stavimo. Eto. Dobro. Ti si majstor. Tata! Kaži joj, šššš. Ne čujem ništa. Reci joj, šššš. A što je meni to slatko kada tako priča, a Marko nije nikad? Marko je druga priča. Dana! Marko je druga priča. Ali meni je to toliko ne pači. Ej! Kaže... Lupež u jedan. Od ovija, a ne, i Vlade, Viktor njihov. Kad se on razviđa, evo, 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 evo.